Buran odnos Dalile i Filipa ne jenjava mesecima, u toku je porodični sastanak na temu međuljudskih odnosa. Naime, ovonedeljni vođa Mateja Matijević je reč dao Dalili Dragojević i Filipu Caru, koji su nastavili svoju svađu. Rekla je da si je uvredio i da je ta uvreda kap koja je prelila čašu, rekao je Karić. Da, tako sam pričala jer sam smatrala da ću da ga povredim još više. Ja i dalje imam tu glupu potrebu da se opravdam za postupke koji su se desili. Meni je krivo što sam došla do toga da se vodim njegovim mišljenjem. On je od onih koji želi da vara i da se vraća, rekla je Dalila. Sada ti imaš Jovanu kući i ti nju prevariš u realitiju i onda tebe prevari kući, rekao je Car. Pusti me da završim. Ovaj čovek je završio sa mnom, ne moram ovo da slušam. On će sada ceo dan da bude nasmejan i veseo. Ja idem na žurku, neće me ovaj čovek baciti u krevet, vikala je Dalila.